objasnim. Što se tiče ljubomore... Većina je pokušala... Najkraće što mogu da kažem, volela bi da ljudi koji nikad ništa ne kažu, jedni te isti stalno pričaju, da se jave, hvala na pažnji. Nema na čemu. To sutra mogu da pričam na ovu temu, ali nema potrebe. Nemojte, što vam je brže čuješ? Nikica, izvoli. Nije replika. A ne može kad, ej, sad i potraje. Da, niste vrištali, skakali. Ja nisam vrištala, hoću da kažem tri rečenice. Do sad bi moglo dva kruga da se kaže. A šta da ti kažem ja sad? Dobar dan. Ja radim kako pismo kaže. Ja ne znam zašto niste slušali. Da, po izlaganju. Ja da smo se Bojanić i ja pomirili. Sad smo u velikoj drugarskoj ljubavi. Ajde, sam izboli kurek. Treba joj i odnos. Pokušiš mi kurec za to više. Ajde, sedi, nice. Ajde, trpanje u bulju i paljba. Zašto trpanje u bulju? A zašto mi boli kurec da si se pomirila sa mirim? Za koga, za? Za Dragića. Šta, ne razumem. Ovo je tema debatima, Nikoliću. Ja sam tu još nevina. A zašto ste, Milice, Milice. Milica, što ste se vas dvoje, Milica, što ste se vas dvoje sad posvađali? Zato što sam ja rekla da smo ti opet u drugarskoj ljubavi, da smo se pomirili, on je rekao uskoro će biti nešto više. Da, pa dobro, da, pa ima prava dečko na mišljenje. Pa nema opakivanja. Kakve veze ima, šta? Ti ti sad da mi kažeš 10 ljudi. Kao što je on možda želeo prijateljski da se tušira sa Sorajom, nije ništa loše mislio. Istina, istina. Pa, gdje je to ljubavoljaca? Ej, slušaj. Dobar dan. Da. Moguće i slažem. Da bi se neko slađi, sloboda ljubavoljena vođa, ne bih ja da izigrao vođu, ako možete da mi date reč. Da, ovaj... Peco, Dragiću, koji vam je kurac? Mogu da vam kažem, sam počastovan danas na tri predstavnika Ane, Maje i Anđele. Drago mi je što sam u njihovom timu. Ja sam jedan... Hvala vam. Ja sam jedan od ljubomornih i mogu da kažem sa 45 godina sam nekako tu ljubomoru uspeo da kanališim i iskontrolišem. U mladosti sam stvarno bio, da kažem ovo što je Janjuš pričao, negde abnormalno ljubomoran, ali mi neke stvari nisu bile jasne. Dakle, tu neku moju ljubomoru gde sam ja ljubomorisao devojkom, uvek sam ispostavio da sam u pravu sve to što sam video i što sam mi drugi govorili, čak i roditelji, da sam ispostavio da sam ja to što sam video, pa recimo... Ali se slažem sada, sa ovih 45 godina, da lepo je ovde Sana rekla, ja bih se molio da slušaš, pošto ima veze sa tobom, da ljubomora nije dokaz ljubavi, ali isto tako, ako nema ljubomore, nema ni ljubavi. A opet pričamo o toj normalnoj ljubomori u granici... Dobar, to smo usaglasili da treba da budu u nekim granicima. Sad ti hoćeš da kaže, ja ne treba da ponavljam nečije reči, što si je neko usaglasio, ja iznosim svoje mišljenje, ne znam, nikom nisi... Nemoj, molite da danas slučajno ti duže pričaš od Marinkovića. Nisi nikom... Mislim da ste najveću, kao što je neko rekao, suvetu ljubomoru pokazujete već tri nedelje, ali dobro, ja sam to navikao. Ja kao tvoj prijatelj dokazan i ovde... Gospodin prijatelj, zvane se uspio sa rezultatom. Tako je, to sam upravo hteo kažem, ali mi ne da Marinković. On je uspeo da umiri ostale, ali mora on da mi je da uskači, ali nema veze. To je pravi prijateljski odnos. Tako je. Ja ti neću zameriti i stvarno sa mišljenja neću ni dužiti. I neću gledati da li pričam 3, 15, 20, to što me to nije bitno. Stvarno mislim da pitala me slađa šta je normalna ljubomora. Upravo sam malo prvo pokazao. Da mi objasni. Pa evo ja ću... Da, normalno. Pa nije normalno. To je naše, da. Mi smo sve negde se, ne svi ovde, oduševljavali nekim stvarima sa zapadima. Recimo, meni nije bilo normalno da na zapadu ljudi žive zajedno, a to postoji i da, recimo, žena radi... posao koji radi, a da muž sedi kući i gleda televizor, ono donosi pare i kao sve u redu, znaš, ono bez čipa. Za to ne znam, stvarno, ajde, dobro, ti znaš, ja nisam u pući. Jednostavno, doza te neke ljubomore, stvarno, opet sam objasnio, a tebi mislim da, ne znam kako ti te stvari nisu jasne, da ako nema ljubomore, da ni ne voliš, nije ti stalo šta ta osoba radi, s kim ide na kafu, razumeš gde ide, s kim se druži, znaš, da te baš bolimo za to. A evo ja ti objašnjam, a pusti ti objasnim. A šta ima sa ljubavi veze?
To me zanima. Kako? Ništa bre, tebi nisam rekao. Tako da, eto, ne bih vam više oduzimao vreme. Meni je sad ovo besmisli. Ja volio vam Mikicu sve malo duže. Pa ne želim. Jer mi se sviđa kako priča. Ali ja mislim da Mikica... Ne znam zbog čega vođa ima problem da sasluša svog prijatelja. Ne, nemam ja problem, ja pričam nešto neću. Već pet puta ga prekidaš čovjekom i složiš. Ne, džabe pokušao što zola, mislim da je Mikica pokazao kako u dva minuta kada ga svi slušaju može lepo da se ovisi. Verujem da će tako i naredni. Jer ja još ne planiram dok ne dođemo do nekog zaključka da prekidamo. Kao što svemu u životu, mnogo stvari treba da ima ta granica, tako i to što se tiče te ljubomore, ne treba slađu sad, ja mislim da je... Dobro, Zola će izviniti. Zola će ti objasniti, a što se tiče... I Zvezdan želi nešto, kaže, ili tako? Zvezdan, ovo reče najbitnija. Pa mogu nešto. On će... Izvoli. Šest opet. Tiho je, dajde, ne preteruj Mikice da ne bi... Što se tiče... Pa sedi, što si nervozan? Pusti da završi. Želim da podnese, da u bilo kom smislu ti dominiraš više od njega. Što se tiče... Želi da bude u kladu. Da, ekipe koja je protiv Ljubomore. Pa negde su mi Zola i Žana po nekom mom skromnom mišljenju i tekako mogu da zastupaju da nisu za preveliku Ljubomoru ili da kažem uopšte Ljubomoru, što ne bih to rekao za Sanu. Što se tiče Zole, ovde pričam u zadruzi, ne pričam naš, ne znam ja kakav si iz polja. Znači, prva tvoja neka, da kažem ovde, i devojka i ljubav bila je Anita, gde si ti pokazao, i to si javno rekao da si počeo da se zaljubljuješ, ali kad si video i kad su se neke stvari desili, da si ti mogao da ne vredi. Gde si jednostavno pobedio svoje emocije i sve to, nisi ljubomorisao, nisi išao, nisi pravio nikakve skandale, ništa, nego si jednostavno prihvatio situaciju kakva je. Razlik od nje koja je pravila ozbiljne skandale, ali ona je polirala. Ja pričam o tebi, jer ti sad zastupaš što da... Znaš, pa onda... Onda što se tiče Miljane, isto tako, koliko god ti nju voleo i koliko god ti šta sve nisi za nju radio, opet kad je pogrešila, otišla kod drugog, i tada si opet pokazao da nisi toliko ljubavno, bez obzira što je voliš i sve, pustio si i da ode i da se vrati. Da pokažu da nisam normalan, definitivno. Apsolutno si na tom mestu. Ne, čekaj, ne znam zašto ste neozbiljni. Prag tolerancije. Prag tolerancije, ali je to, slušaj, ali to sve vezuje se uz to što on sada na ovom mestu opravdava, da može da priča da ne treba biti ljubomoran. Žana... Dobro, hvala mi! Odlučio si! Da stiče Žane... Čeka, čovjek analizira. Da, imaju pravo ljudi priti o njegovu. Ja sam došao da zrašio, pošto sam obrez licenci, ja sledi već da se obudim, možemo da kažemo kad doćemo. On je u žlinu obudim. Ako ne žele. Pa zato. Ako ne žele. Ja mu da završim kad ljudi odmisli. A to on može da priča šta god će. Žana isto tako ovde... Uopšte nije pokazala dozu ljubomore, evo, sa Markom je već... To bi bila sujeta i... Bar ja nisam to video. Da li ona tako funkcioniše ili kako ona pokazuje svoje emocije ljubomoru, ali nisam... Da, baš je briga, nisam uopšte video... Sve će to narod pozlatiti 9. jula. Samo narodu se... Gde si kauboj? Gde si ovo konjač? Gde si vezala konjač? Da, gde si vezala konjač? A samo, što se tebe tiče... Ti si kao i njih dvoje profesionalac, jer vas je šef odredio, ili tako, produkcija da zastupate to mesto, ali za tebe se ne može reći da si, i tekako si ljubomorna. I evo i sad malo pre sam čuo da si rekla Dragiću, aj samo probaj kao da legneš drugom i da vidiš da ću ti... Ne, ja sam joj rekla, da moram mi to da vidi da ja to neću raditi. Ja te i tekako opravdavam, zato što ti si izašla iz jedne veze, iskreno si bila u toj vezi, ne, ozbiljno ti sad kažem. I za razliku od njega vidi se da i tekako nisi ga tako brzo prebolela kao što je on tebe, znaš, počeo da flertuje s drugim osobama, što je opravdano. Ti kažeš, ja sam slobodan, mogu da radim što hoću. Da, Mikice, gledaj sada. Tako da, eto, to je to. Ja sam, sačekaj. Ozbiljno si se upalio s tim čekićem, mogu prvo da ti oduzim čekić, to je pod broj 1. Pod broj 2, naočare stavi na sto, nemoj da držiš na glavu. Stavi na glavu. A treće, pusti me da završim kao što si mi svima dao. Da razumem. Hvala ti. Samo da se odgovorim. Hvala, Mikice, možete se... Samo da vam odgovorim. Hoćete vi ili samo? Ja.
Ja jesam pokazala tu ljubomoru, shvatila sam da to meni ništa dobro nije donelo i kao što se ispostavilo da ja na kraju zapravo nisam pokazala tu ljubomoru. Ali zašto i dalje ljubomoriše? Što je sad pitanje? I da sam ja svog partnera vrlo rado poklonila drugim ljudima, što Mića kaže da li bi vi dozvolili, da li bi vi dozvolili svom partneru, ja sam ga vrlo rado odrasala po kući i pokazala da nisam ljubomorna. Sara je bila samo obazljiva u vezi sa tobom, što se na kraju ispostavilo kao tačno. Slažem se, Ana, čim si ti pustila? Tako je. Bila samo obazljiva, nisam ljubomorna. Jer moja ljubomor je bila opravdana iz razloga. Što se on družio sa devojkama, sa kojima je se ljubio, sa kojima je bio zaljubljen, sa kojima se dogovarao ovde da ima nešto kada uđu i ostale stvari. Svoju ljubomoru takođe... E to ja ne znam, to već Dragiću nisi prijavio. Svoju ljubomoru takođe nisam pokazala momenta kada je on mene prevario, gde sam ja njemu prišla ovako i pružila ruku. Čekaj, ti si ju prevario, a ti čak i ne gledaš druge djevojke kad si u vezi. Gde sam ja njemu prišla... Nedelju dana, kaže čovjek. Ti si bio veš, čekaj, nisam volio. Druže, veza je veza. I prvi i poslednji dan. Ti ovdje ne pravim da bila s tobom meseci, jer si tražio da ti pokazuje da je ljubomorna, da bi ti mislio da te voli. Ne, nisam to tražio, ali ne pokazala. Malo pre si rekao da je tebi ljubomora dokaz ljubavi. Ja ovdje mogu samo da skočim. Hoćeš da kažem da ona bila s tobom 8 meseci, da te nije volala? Da bi mene da li ga volim. A Sana, ti uopšte nisi ga ljubomorisala. A ti si je Dobro, a neki kažu da bi trebalo... Ja sam kapiten ekipe koja nije ljubomorna. Znam, ali nisi u ovoj... Čekaj da vidimo da pošaljem novo pismo na tebe stavljeku kapitena. A hoćeš da vidimo, ja mogu da vidim. Ne znam, da li hoćete da napravimo neki zaključak, šta smo već... Šta smo negde... Evo svako po minut ko se javi je zaključak. Prvi Neca...